čestitam ekipi Partizana na sjajnoj igri i zasluženoj pobedi. Naša dobra igra u drugom setu dala nam je malo nadu da možemo preokrenemo meč, ali u zadnje dva seta nisu bili naši nivo, izgubili smo. Eto, da kažemo, tokom cele ove serije zaista ste izjednačeni, praktično vidi se sav kvalitet, pa šta očekujete pre taj treći meč kada se vraćate u kući? Pa, da smo izjednačeni, bilo bi 1-1 u seriji, očigledno da nismo izjednačeni. Ekipa Partizana stvarno igra pametno u nekim težim situacijama, za razliku od nas. Spremni su više za nadigravanje nego mi i mnogo bolje koriste naše greške nego što mi koristimo njihove greške. U sledećoj utakmici igramo u Novom Sadu, nadamo se da ćemo se malo povratimo, da ostavimo koju pobedu prvo u Novom Sadu, pa posle da imamo u Beogradu šta nam Bog da. Da, pa mislim, možda je malo utakmica bila, ovako na prvi utisak mi je bilo uzbudljivije od ove u Novom Sadu. Mislim da smo igrali dosta ujednačeno, sem prvog seta. Pa dobro, mislim da je Partizan u nekim situacijama bio smireniji, hrabriji i jednostavno zasluženo osvajao te setove. Mislim, na ovaj, taj treći i četvrti set pogotovo. Tako da mi je to utisak, jednostavno bili smo tu poen za poen, ali kada dođu ti neki odlučujući momenti, morate da imate i mirnoću, i hrabrost, i odlučnost da bi ih dobili. Partizan je to večeras imao bolje i zasluženo pobedio. Kako je teško vratiti ekipu posle 0-2? Mislim, vi sada nemate više ništa da izgubite u suštini. Ne, mislim, to je čar igranja finala play-offa. Jednostavno, igrate na 3 dobijene utakmice, ništa nije gotovo. Igramo u Novom Sadu, to nam je prilika da u našoj sali odigramo bolje, pobedimo i se vratimo ovde. Hvala, to je to. Evo, čestitke, druga pobjeda u ovoj finalnoj seriji, zaista fantastičan rezultat. Kako ste videli utakmicu? Da, rezultat je dobar, bilo je teško. Svakako psihološki, odbojka je ekstremno psihološki sport. Jednostavno, videli ste prvi set koji smo kao lako dobili, drugi set, oni potpuno drugačiji, mi padnemo i onda je sad borba za život. Ali izdržali smo to. Ono što je najbitnije je da moram da čestitam mojim momcima da sve, ove što su radili danas, bili smo dosta fokusirani i radili neke stvari koje smo rekli da treba da radimo, ali moramo da budemo, da zaboravimo bukvalno sad u slučionici ovu tekmu, da znamo da ima još da se igra dosta i to po njih neće biti ni malo lako, ali nadam se da ćemo biti fokusirani 300%. Pomenuli ste upravo tu psihologiju, dakle bili ste poprilično mirni, naročito u ovom posljednjem setu kada je bilo, što se kaže, i poen za poen, dosta onako neizvesno, kako ste to videli? Oni su bili mirni, ja sam nemiran kao i uvijek. To je, pa, mislim, takav je sport. Mi se time bavimo od avgusta, u smislu na treningu, jer ja verujem duboko da, osim naravno tehnike, taktike, snage, sve što ti treba za modern sport danas, da je psihologija igra neku bitnu ulogu, pogotovo u ovom momentu, tako da smo se mi tim teškim situacijama bavili na treningu. Od starta i puno znoja i nervoze utrošili u te stvari, tako da negdje nam se to sad isplaćuje. Nadam se da ćemo izdržati do kraja. Za koji dan idete ponovo u Novi Sad, tu se vraća serija, prilika da se, što se kaže, na veliki način završi sve ovo? Pa evo, ko prati odbojku, videli ste juče žensko finale, 2-0 za Pazovu i 2-1 u trećoj utakmici i 12-15 recimo, 13-15. I kao već gotovo, već si dotakao pehar, ali neće moći. Igra se do kraja. Znači, igra se do kraja. Mi se spremamo kao da je 0-0 i idemo od starta. Pa krenuli smo, otvorili smo utakmicu na dobar način i taj prvi set smo relativno lako priveli kraju. Ali naravno, došlo malo do tog opuštanja. U drugom setu nismo iskoristili neke prilike. Naravno, Vojvodina je ekipa koja to i tekako zna da iskoristi, što su i pokazali u tom drugom setu. Tako da posle tog trećeg i četvrtog seta znali smo da moramo od starta stvarno da pokažemo energiju i da budemo staloženi u nekim situacijama koje nam se ukažu i da to iskoristimo na najbolji mogući način, što smo uspeli u ovoj utakmici. Čestito je bi ekipi na pobedi, ali naravno još ništa nije gotovo. Mi u svaki meč ulazimo kao da je 0-0 i početak finalne serije, da se igra do 1, tako da tako ćemo i u ovoj trećoj utakmici da priđemo. Moramo da pokažemo još veći kvalitet i da bi došli do pobjede u tom trećem meču. Pokazali ste neku mirnoću baš kada je bilo, da kažemo, da je plackalica, kako to je? Pa dobro, trudimo se stvarno da nas ne poljuljaju ni naše greške, ni jednostavno ponekad protivnik uradi stvarno neke odlične stvari
kažem, oni su odlična ekipa, imaju mnogo odličnih igrača koji stvarno mogu da iznesu neku utakmicu na visokom nivou. Tako da trudimo se da budemo staloženi, da i gledamo samo sledeći poen, uspeva nam u tome, gledat ćemo i trudit ćemo za tako nastavimo da igramo i u tom trećem meču. Pa, kažem, Vojvodina je dobra ekipa, može bude na sledećem meču potpuno drugačija igra s njihove strane, na mnogo višem nivou, tako da se uvek i tome to i očekujem i tome, to jest ne nadamo se, ali opet očekujemo od njih da pokažu tu taj visok nivo igre, tako da spremamo se na sve i nadamo se da ćemo doći do pobede.